vode prvog reda od država Republika Srbija, vode drugog reda koje su na spisku operativnog plana od država lokalna samouprava. Međutim, nije jedina lokalna samouprava zadužena za održavanje voda, već u tome učestvuje i Republika Srbija. Ono što jeste najbitnije, Srbija voda, javno preduzeće, daje mišljenje na urađeni operativni plan odbrane od poplava. Mišljenje je da treba prihvatiti ovaj operativni plan, jer on sadrži dovoljan obim potrebnih podataka, može se obezbediti efikasno izvršenje preventivnih mera i potrebnih radova i uskladuje sa lokalnim, odnosno sa zakonom o vodama, član 55 stav 6. I nadležni organ grada Pirota može okončati postupak usvajanja lokalnog plana. Ovde su navedene i neke primedbe. E, to je ono znači što treba raditi u narednom periodu zajedno Republika Srbija i sa lokalnom samoupravom, sa gradom Pirotom. Već smo krenuli da radimo određene objekte i nadamo se da ćemo u narednih nekoliko godina zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima i drugim izvorima finansiranja uraditi neke objekte zaštite od poplava koje će biti od strateške važnosti za grad Pirot i građane Pirota. Republički hidrometeorološki zavod treba da uradi, dakle sad govorimo o nekim stvarima koje su primedbe, te primedbe postoje na teritoriji čitave Srbije, dakle postoje mnogi potoci i reke gde treba još dodatno raditi. Te dodatne radnje zahtevaju velika sredstva i Republika Srbija i grad Pirot rade na tome. Potrebno su hidrološke istraživanje od strane Republičkog hidrometeorološkog zavoda kako bi se uradile procene potencijalnih opasnosti na svim rekama, potocima i kanalima na teritoriji grada Pirota. To je jedan sveobuhvatan posao koji treba da se uradi od strane Republike Srbije i nakon toga ćemo imati sve ono što treba da ima, a da nemamo ni jednu primedbu. Dakle, ovde primedbe koje su date, one se ne odnose samo na grad Pirot, nego sveobuhvatno na sve postupke i radnje koje treba da se urade od svih, da bi sve to bilo na traženom nivou. Dobro, vi ste istakli da lokalna samouprava ima para da bi svoj plan realizovala, a za ove namene ko bi novac obezbedio, ovo je veliki posao, pa i do sada smo pratili vodostaj potoka i reka bez tih merenja. Da, ali kažem, ovako je zakonom predviđeno da Republički hidrometeorološki zavod treba da uradi potrebne istraživanja, ali s obzirom da toga još uvek nema, mi redovno vršimo nadzor, vršimo uvid u stanje na kanalima, vršimo procenu vodostaja voda u kanalima, rekama i potocima, dakle, zbog toga smo aktivniji nego možda u nekim drugim predelima gde to nije dovoljno izraženo, tako da uvek znamo, imamo uvid, imamo procenu stanja na teritoriji grada Pirota i uvek preduzimamo preventivne mere.